Dušanek, sve krenulo kako treba. Poveli smo, onda naglo pali. Da li smo propustili večeras priliku da dotučimo rivala i možda već večeras napravimo veliki korak ka Nemačkoj? Pa dobro, utakmica traje 90 minuta, ali sigurno da smo imali jednu jako veliku šansu. Imali smo 1-0 posle 15 minuta. I mislim da smo tada trebali da iskoristimo našu inicijativu i da nastavimo da napadamo i da ih, što ste vi rekli, dokrečimo. Ali u svakom slučaju Mađarska je jako dobra reprezentacija, jako organizovana, nije nam bilo lako. Prvo poluvreme smo odigrali po našim standardima iskreno loše, ali mislim da treba da nastavimo i da krenemo do drugog poluvremena, u kojem mislim da smo bili jako dobri, izostao je gol. Oni su imali fantastičnog golmana koji je večeras odbranio sve što je mogao. Ja bih mu čestitao ovim putem. Naše je da nastavimo da radimo, da izvučemo analize i pouke iz ove utakmice i da u Litvani uđemo 200% spremni i motivisani, jer znamo da nam samo 3 boda znači. Odbranio je onaj tvoj šut fenomenalan iz okreta, šteta. Jeste, naravno, šteta. Za napadača je teško kada se ne postigne pogodak, kada ekipa ne pobedi, ali u svakom slučaju okrećemo se dalje. Ovo je već prošlo, sigurno da boli večeras. Će nam biti sigurno teško, ali već od sutra moramo da okrenemo novi list i moramo da se skoncentrišemo na utakmicu koja nas čeka u Litvaniji, koja je jedna od najbitnijih u ovim kvalifikacijama. Jesi kod gola loše zahvatio loptu ili? Pa da, loše sam je zahvatio. Što se ne očekuje od mene, morao sam bolje da reaguje, morao sam ja da dam taj gol. Ali na kraju opet imali smo sreće i poveli smo 1-0 i morali smo da nastavimo da igramo i da preuzmemo inicijativu, što se nažalost u prvom poluvremenu nije desilo. Ali kao što sam rekao, krećemo od drugog poluvremena gde mislim da smo bili jako dobri, jako agresivni i da smo stvarali šanse i da ćemo sve od sebe da se vratimo iz Litvanije sa sva 3 boda. I poslednje pitanje, kako vi igrači podižete sebe kad su ovakve situacije u pitanju? Pa moramo se bodriti međusobno, jednostavno. Mislim da ja od kada sam ovde nikada ekipa nije bila ovako složenija i mislim da imamo jedan jako dobar kolektiv na čelu sa Misterom. Naravno, pričat ćemo međusobno, bodrit ćemo se jer znamo šta nam znači utakmica u Litvaniji. Može svakome da se desi da izgubi. Samo što mislim da način na koji smo danas izgubili nismo zaslužili i nismo bili loši od njih, ali u svakom slučaju oni su se snašli, pobedili su nas i treba im čestitati na tome. A mi se okrećemo narednoj utakmici, znamo naš kvalitet, verujemo u nas i naravno idemo na pobedu, ne preostaje nam ništa drugo. Hvala i srećno. Hvala vam.